da blogerski život nije toliko glamurazan, dokazuje i to. Dobit ću batine danas. Ja sam se malo zadihala. Idemo. Ćao drugari, danas je 15. novembar i danas je svečano otvaranje prve mojito radnje u Srbiji. Takođe se otvara i tržni centar Promenada. Sad je negde oko 1:30 i već je ogromna gužva. Ja ću iskoristiti priliku i da vam pokažem neke svoje favorite. I 6 dana kasnije idem do Hane koja je smislila novi anticelulit tretman. Tako da ću ja danas biti njeno zamorče. Ako se pitate da li u Srbiji hladno, jeste, prehladno je. Ovaj tretman je jako strašan. Prvo ćemo raditi peeling. Zatim oklagije. Dobit ću batine danas. I na kraju termogel. Uz termogel ide i termoćebe. Čitav tretman traje sat i po. Cena tretmana je 1500 dinara. Htjela bih da vam kažem da sam ja Manuproprije salon našla na Instagramu. Zapravo iskočila mi je reklama na Instastoriju njihove tadašnje akcije za maderoterapiju i otišla sam da probam i oduševila se. Ja sam letos išla na maderoterapiju i imala sam oko, ja mislim, 12 tretmana i zaista je bilo vidljivih rezultata. Tako da sam ja generalno jako zadovoljna i zato vam i preporučujem ovaj salon za masažu. Ovaj tretman, kao što smo vam pokazala, je nov u njihovoj ponudi i svakako da efektu klasične maderoterapije pomaže to ukoliko uključite i ovu vrstu tretmana. Iako ove godine nisam planirala da ću doći na Serbia Fashion Week, ipak me je Dušica Frik dovela na njenu reviju, tako da idemo da vidimo šta ima tamo. Ćao! Da li znate nju sa Instagrama? Sad idemo da saznamo šta to jedna dama treba da zna o poslovnoj šminki. Posle prve konferencije smo otvorili klub, osnovali i sam klub Biznis na štiklama gde žene koje se bave preduzetništvom ili žele da se bave preduzetništvom i preduzetništvo ih uopšte zanima, mogu da se umrežavaju. Da je koža negovana, adekvatno tretirana, znači da to platno, u suštini, za nas platno, bude onako čisto i lepo, da kad nanesemo sve proizvode koje treba da nanesemo na našu kožu, one izgledaju prirodno.